Belotinčani su odustali od ponovne blokade Niške deponije barem na 20 dana. U tom roku trebalo bi da se ispoštuje dogovor sa sastanka sa predstavnicima Niške i Doljevačke vlasti, odnosno da se nađu tehničke mogućnosti za priključenje ovog sela na vodovod. To bi bio prvi korak ka rešavanju gorućeg problema. Oni imaju rok od 20 dana da nađu zvanično tehničku mogućnost Belotinca ili Pusta reka, koji se vodovod gradi 30 godina i nije ni na pola puta, ili iz vodovoda Niš, to je po nama realna opcija i trenutno izvodljiv. Zamenik gradonačelnika Niša Ljubivoje Slavković je, gostujući u jutru televizije Zona Plus, rekao da nije moguće priključenje na niški vodovod jer bi to u letnjim mesecima ugrozilo snabdevanje viših zona u Nišu, Bubnja i Ledene stene. On kaže da bi bilo racionalnije da se završi regionalni vodovod Pusta reka, što bi rešilo pitanje vodosnabdevanja Doljevca i svih okolnih sela. Predložili smo to rešenje koje oni u principu ne prihvataju. Oni ultimativno postavljaju zahtev da se vežu na niški vodovod, što prvo nije ni racionalno, jer kad se završi taj magistralni vodovod Pusta reka, koji se odnosi na snabdevanje Doljevca, faktički ćete imati jednu investiciju koju ne možete ničim da opravdate. Kao prva pomoć u Belotinac će stići jedna vodovodna cev kao produžetak vodovoda u Međurovu i dve privremene česme. Do marta bi trebalo da se uradi kompletna projektna dokumentacija za snabdevanje Belotinca zdravom pijaćom vodom i nakon toga trebalo bi da se krene u realizaciju projekta. Trenutna situacija u tom selu nije ni malo ružičasta, a vodu za piće i kuvanje kupuju. Strpljenja imaju, ali jako malo. Ukoliko za 20 dana ne nađu tehničko rešenje i zvanično ne budemo obavešteni, mi već 25. 26. decembra izlazimo na deponiju i ostaćemo sve do potpunih garancija do ispunjenja naših ciljeva i mi više nemamo kud. I mi smo, što se tiče nas, dali šansu i tražimo drugih da to isto čine sa njihove strane. Miljković kaže imaju samo jedan cilj, da Belotinac dobije zdravu pijaću vodu iz bilo kog pravca. Meštani Belotinca i još nekoliko sela pre mjesec dana blokirali su nišku deponiju koja, kako kažu, zagađuje njihovu vodu i njive.